Sasakovo noževi su skupi. Evo nekih koji nisu baš toliko. Navaha Knife Damascus Steel ne izgleda toliko jeftino kao neki skuplji, iako well-worn varijanta košta samo 65 evra na marketu. Shadow Daggers Autotronic izgledaju jako fino u svakoj varijanti za oko 90 evra. Ako vam se sviđaju ti noževi, ima mnogo ljudi koji ih ne vole. Falcon Knife Rust Coat izgleda bolje što je više zarađao, a košta nešto iznad 90 evra. Gut Knife Black Laminate je za vas koji volite crne noževe, a na marketu tu možete ga nađete za oko 100 evra. Jel vi imate neke jeftine koje se vama više sviđaju, recite u komentarima i zapratite za još.